Hoću krug da napravim. Krug? U Minecraftu? Kockasti krug, eto. Kockasti krug? U Minecraftu? Šta sam sad radio? Aha. What the fuck, Jole? A, pa... Šta sam, kako sam ovo sad aktivirao? Samo još sam i bakli, tako. E? A, guli se ručku. Znaš koji trik, brate, rekao je ceo resno sistem sjebe što staviš tako ručka, on ne prevaljuje, znaš. Eee. Znaš kad sam vidio trolove s tim, ovaj. Ja mogu si, da roknem signal da dam. Ne mogu, a? Ko vam primjer? Odavde može signal. Dobro, evo dati tu gdje stigne na goreš. Sjepo si reći tu. I mogu dati. Ne, bre. Kakvi krugovi postoje? 5x5? Kakvi hoći? Čepe. Hoću ko što smo imali na prošle mape. Pa ne znam. Ništa ne znaš. Pa, pitaš mene, a sam ne. Aha, dobre, možda. Bi radilo da bi, ne bi. Nup! Nup! Mučim se za ovo. Previše. A može tako prosto se uredi. Ali ja ne znam kako. Je bi ovo bilo malo mala. Pogledaj. Bebe. A? Viš ovolika. Veće... Crmim. Stvari ne mora, dobre. Jer je tri ovde, pa neka budu hodnici kao tri. Pa to. Pa da. Jer ovo će samo biti hodnik gde uđeš i ništa ne gledaš. To je to fora. Ali ne, ali uđeš u taj hodnik i morat ću znaš šta... Kao da ti pokazuje gde je šta. Pa da, pa to. I samo ćeš proći kroz taj hodnik, nećeš ništa gledati u njemu. I naravno drva nisam ponao. Ti imam veoma malo drva. I imam malo živaca. Postavit ću jedan prešpejt ovdje. Evo to tu. Okej. Sad ću vas naučiti kako se pravi chest. Se naučili? A da, ne snimam. Mi smo ponuli, jao gled sad kad nemamo ni trunku drva. Ti skriva kad nemamo. Pomaš! Čekaj, smisli ne sad. Šta da je sve ako urodimo? Nismo nikad probao. Ej, kako je tako? Ej, još brzo testiram. Šta se desi ako uzmem jedan redstone blok? I njega... Zale! Ali ti zezaš? Šo? Ti me zajebaš? Šo? Nemamo brown drveta. Pa seci ga, ne znam. Miš da je lako? Pa valjda imam gore brown. Idem u artički deo. Pa ne, imamo valjda gore. Seći treba kod crnac. Pa jednog tamo. Ali imamo neka drveta? Imamo jednu takvu. Pa ne jedno tako. Tako, što da se ako guramo opravo njega? Se baklja ugasi. Baklja se ne ugasi. Ako gurnemo te blokove. Baklja se ne ugasi. Majko mila, koliko imamo još? A dobro, neću ja to daš. Imamo konja, zaboravim uvijek. Mentalno retardiran. Ko Đole? Mislim ja sam, ja mislim. Svarno? Mislim. I naravno, server ne učita ovo glupost. Lago je, moram sad čekam da prođe
Nije prošao. Prošao. No. Ja mi magarac. Magarac je bolji od konja. Šuti tu sad. Konj čuje me. Tako, e sad mi treba jedan, još jedan piston. Još jedan piston hoćeš. Da. A šta ako kažem da ne može? Jer imam resurse, pa. Ej! Na srpskom. Imam resurse za piston. Na srpskom. Ja imam čukicu za piston. Na srpskom, to je full. Nemam pojma. Imam, oh fuck, creeper. Imam, materijal. Oh yes! Yes, bitches! That's all. Ovo je prebrzo, sad ću imati. Magrat zna da pliva. Ne znam da li zna. Aj. Zgleda, sad sam preplivao oko nešto. E sad teo sve što ne, ne zna da pliva, to je problem. Mogu da isključim kišu. Ajde isključi kad te tolika muči. Ne, znaš ko je fora, mnogo me nervirao. Pa toliko te muči. Vidi, još grmi. Treba mi rokni magrca. Oh, what the fuck? Gravel. Oko, oliko gravel, nikad nisam vidio mom životu pada. Mi znam je barem pao oko 7-8 komada odjednom. Ajde malo da pričamo o nečim drugim osim Minecraftu. Smite. Smite. Šalim se, nećemo smite. Okej. Šta ima nešto novo u školi? Pa još uvijek smrdi na kiseli kupus i na kafu i čaj i na buđe u pecu. Znaš što me najviše nervira? Šta tebe najviše nervira, Luka? Pa mislim, cela škola i direktori i šupu u kojoj živimo, države što zovemo Srbija. Okej, dobro, hajde, šalim se. Jeste Srbija šupa. Mi idemo u Vinču školu, što je valjda najveća škola, ne na Balkanu, više nije, nego najveća škola u Srbiji. A toliko je buđava, toliko. Bukvalno krovi na plafoni, ne krovi. Na prvom spratu prokišnjavaju. Yeah. Na prizemlju. Prokišnjavaju. Yeah. Ja i Đole smo u špajzu, bukvalno, mala učionica. U tu učionicu jedva stane 20 učenika. A kad se žalite direktoru da prokišnjava i da mora se pomeraju stolovi i sve da bi moglo normalna nastava se drži, na šta on kaže? Šta? Nije to moj posao. Tako nešto isere. That's not my job, but what the fuck is your job? On bukvalno kaže, mene baš briga, vi nek učionica vaša prokišnjava, nek stolovi trunu i nek nemate nastavu, ja ovdje dolazim samo da bi odmara. Kuj šta oni rade? Nisam vidio direktora ni jednom da je došao u 7 sati. Ako ja ovo radi, sad moram provati kako ću sad dobiti. Jesi ti nekad vidio direktora da je došao u 7 sati? Nismo nisam. To ti kažem, dođu oko 12. Ponekad ih nema uopšte. Ceo dan ih nema. Toliko propalo. Znači, kako sam ja provalio, bi trebalo da ide. Ko je glupost. Mislim, ajde bar da ima, da je normalna škola, ali ne, imamo i mentole u njoj. Koji puše i drogiraju se, To nas većinom opisuje kakav smo i država. Ne dari se bre! Ko ja? Pa ne bre ti, sestra. Ko su vam vidim stepenice. Vidi. Pa ne vidim je da znaš. Pa tu je. No. Da li će dva šteka panjeva biti dosta? Nemam pojma. Hmm,
Cepaj drvo, cepaj drvo! Će uspe. Na ovom serveru što igram s drugovima, brate, tamo samo s jednom udari sekirom drvo i pane celo drvo, a ne ovako. Here we Znaš što ja ne razumem? Šta Luka full ne razume? U celom Minecraftu. Samo dva bloka imaju gravitaciju. Pa. Što ti bi teo Pa kako? više? Ne, mislim, srušiš drvo na pola, ne, ono neće pasti, ono će još uvijek stajati u visu, leteće. Neka lete i treba da lete. Znaš, po toj pesmi, onda ne kameri bombarduju i treba da bombarduju. Neka ne bombarduju i ne trebaju da bombarduju. Bombarduju. Oh, koji sam ja fuck, motherfucker. Dan. Izgleda da sam izgubio magarca. Nisi. Motherfucker. Nego, znaš što me najviše nervira? Šta, Luku, najviše nervira? Naš zameri šalju svoje kovojnike u Afganistan i te I azijske zemlje. Pakistan, i Afganistan, i Da. Đelevikistan. I sad oni likovi koji se protive tima, koji se bore protiv Amera, oni su pokazani kao zlikovci. A istinito, Ameri idu tamo samo zbog nafte i zemljišta. Pa Bukvalno oni odu tamo nas da spase narod, a većinom ga pobiju. To ne govorim sad ovako, jer to se i desilo. Znaš kad su bombardovali, ne znam nija koje godine, Irak ili Iran, ne znam, tako neku zemlju, tu. Hteli da gađaju ambasadu, na šta su pogodili? šta? Rodilište. Promašili, je. Ne može se promašiti to. Znam da ne može se promašiti. I mislim, posle 100 godina. E ne, i šta sam sad teba kažem tim? I sad u filmovima, u igricama, ti koji se bore protiv Amerikanca su prikazani kao zlikovci. Naprimjer, Splinter Cell Blacklist. Jedna stvar što sam prestao da igram to je zato što je najveći zlikovac tu, lik koji se bori protiv Amera. Koji želi da dotera Amere iz svoje države. I kako sad ne radi? Sad ću ti pokazati. Jesi vidio onu ručku sa desne strane levog primorja? Ne. Pa vidjet ćeš je sada. Nemoj da postaješ nikakve ručke. Nisam posljedno, pa vidiš gdje sam ja. Ja samo kažem nemoj. A što? A za to. Što? Okej, okay, ajmo, magare. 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 Možeš ti to, magre, magre, magre. Tako će, tako će. Ja Sad će najbolji odati. magre na svetu. Fuck yeah. Ajmo. Ede, zovemo magre Čira. Nemam pojma. Ti ništa ne znaš. Nemam pojma. Čekaj. Kad bi vam repeater sad odi bilo bi... Ja. Ako ću sad, sad ćemo ovo... Ovo će biti teško i komplikovano što sam volao da radim. Ne, to. Sve što ti radiš je teško i komplikovano. A Đole, ajmo donesti zna! čašu vode. A to je teško i komplikovano. Đole, aj podigni taj papir. To je teško Teški i kompliko. komplikovano. Veoma teški kompliko. Dobro. Sam možda uspao, please daj mi, recite mi. Bože, recite mi jesam. Bože, Đorđe, šta ti praviš? Još malo fali, malo E, ću. znao sam, znao sam. Sa... Sad ću početi da pevaš. Samo jedan trenutak.